Jel je tu? Jes. Aha. Šta je to, Mina? Habibović, čekaj. Sad ću da uđem ja u sliku. To jest u slike. Vidi ovo. Jutros kod frizera, znači obezbeđeni, zaštićeni, nema šta. Ima tu fotografija kako hoćete. Ne idem više na trening. Znači, obustavila si svoj život, da? Da, i da treniram, neću više, ne idem na javne skupove. Izvinjavam se i mnogo mi je žal zbog toga. Znači, plivalište, teretane, ništa. Ništa, nema više. A kako je sa tezgama sad? Pa sve tezge su nam otkazane, nemamo šta da jedemo, ali imamo. Tu je naš Vučić. Tu je naš presednik, tako da ne brinemo. Ima hrana za sve nas. Tako. Stvarno, koliko su ti otkazali već tezge? Pa, tri. Za ovaj mart? Pa da, što je bilo zakazano. A za april? Pa za april vidjet ćemo, valja se neće toliko odužiti, otkud znam. Pa nije mi frka šta, kako svima tako i meni. Šalim se ja malo da nemamo šta da jedemo. Ali budimo jaki, budimo pažljivi, vodimo računa, držimo se zajedno svi i bit će sve kako treba. Jer ćerka ide u školu? Ide, da. Kako svima, tako i njoj. Tako da ako budu objavili crvenu, kako kažu, zonu, onda ćemo morati da prestanemo i sa školom. Malo mi je frka, ali dobro. Ne, pa šta dobro. Da, Habiboviću, kako ti stojiš sa... Čekaj, ja sa virusom. Ili imaš i ti neke... A, ti naočare, to je preventiva. A gde ti je maska? Pa kako i svima, tako i meni, šta da radim. Malo je veći broj... Otkazana mu je žurka, imali smo jednu privatnu žurku, da. Tako da je sad odložio. Malo je veći broj, i rekla broj, sam mu nikako da, ako bude to bilo, da mora da me pozove. Dobro. Si čuo? Sve što je... U Božje ruke ćemo biti svi, pa kako svima, spremamo tako ne bude. Spremamo novi duet. Da, to je vlasti. Sad ćeš imati više vremena da se osjetiš studijama. Oko dueta. A Habiboviću, ti radiš dosta ove romske svadbe. I... Naravno. Kakva je situacija to? Jesu i oni svi otkazali? Pa za mart, što se tiče marta, jesu. Što se tiče aprila i maja, imam Boga mi nekih 17-18 privatnih veselja, tako sad, za sad ne znam šta će biti. Šta god bude, najbitnije je da se spasi taj narod, tako je već do toga. Niko me nije do veselja sada, a nadam se u nad Boga da bi trebalo, neka bude i u augustu i u septembar, samo da se ovo raščisti, da bude sve kako treba, u suštini što pre da se raščisti. Eto, a kakva je situacija? U Crnoj Gori nema, oni se šale da su Crnogorci najotporniji na viruse. Kakva je situacija kod tvoje familije? Ja se čujem maltene svaki dva sata, svakih sat vremena sa mojim roditeljima, tako da ništa nema za sada dole. Opasno. Do danja ćemo vidjeti šta je kako. E, dobro, hvala.